da ne znaš šta voli, šta ne voli. Da kupim jagode, šetim, a znaš da ja ne volim jagode? Kako ne voliš? Ja ne volim jagode. A da ti, ja znam da jedan od nas ne voli jagode. Kad se žena se nekad zezne pa skuha čak i nešto što je fino. I sad rekao da iskoristi priliku, probaj ovo što je mama skuhala, baš je fino. Ne, neću, ne volim. Pa kak znaš da ne voliš, nis nikad probao, daj probaj, fino. Ne. Aj probaj, nemoj da ti moram na silu, sam stavim usta, brat, ti nije fino, pljuni, znaš. Nemoj. I onda na silu mu stavim, op, fino je. Kako to meni ide na živce vama, nema problema. A što je najgore, ima djevojaka i žena kojima to ostane kasnije u životu. Aj probaj, bit će ti fino, znaš. Neću. Ne volim. Daj probaj, sam malo, stavim usta, ti nije fino, pljuni je,